Dobar dan. Vi gledate Uz jutarnju kafu s kurirom. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić. Prošao je vikend. Kladim se da ste jedva čekali da se ponovo sretnemo na ovom mestu. Za moj styling danas zadužen je ovaj vetrić koji pirka. Prijatan vetrić za razliku onog tajfuna koji je juče pirkao u nekim delovima Srbije. Skidao crepove i tako dalje. Dobro, evo, pošto i dalje na nekim kioscima kurir ne može da se nađe iz razloga što plane, jeli, odnosno ne da ga zapalite, nego ga kupite, a negde i dalje prekriven drugim novinama, pa ne možete da ga vidite, tako ću ja da vam pokažem šta možete sada da vidite u kuriru. Dakle, nastavak ove Gagijeve ispovesti, to je 10. deo, priča o obračunu Mažestiku i još jedno otkriće u istrazi koje prenosi kurir, da pevačica Jelena Marjanović ipak nije ubijena u Borči, dakle ubistvo koje je već duže od godinu dana, nekih 18 meseci, potresa Srbiju. Valjda se ta istraga privodi kraju i vidjet ćemo na šta će to sve da izađe. Inače, svih ovih 18 meseci bilo obavljeno velo misterije. Najavljivana su hapšanja raznih nekih navodno umešanih u ubistvo, ali na kraju je ipak uhapšen pod sumnjom da je počinio to krivično delo suprug pokojne Jelene Marjanović, Zoran Marjanović. I ajde i nešto lepo, pošto me često kritikuju, kaže ovde da je imali nešto lepo da se dešava u ovoj zemlji, a opet i to lepo nekom neće biti lepo. Juče u finalu evropskog prvenstva u basketu, u košarci, osvojili smo srebro. Slovenci su bili bolji ljudi, šta da vam kažem. Dobri smo bili mi, momci su se borili do kraja, borili su se za Srbiju, borili su se za nas. Mi smo ih bodrili do finala i u tom finalu sinoć je bila dobra utakmica. Bili bismo još, jeli, srećniji da je to bilo zlato, ali Bože moj, kako kažu, ono, srebro koje sija kao zlato. U kuriru imamo i intervju sa Davidom McAllisterom koji kaže: put Srbije u Evropsku uniju zavisi od odnosa s Kosovom. Eto otkud u stvari to da Srbi podrže Haradinaja za kojega su govorili, a i dalje govore da je zločinac. Da vidimo šta ima na naslovnoj strani dnevnog lista danas. Gradski izbori neće biti spojeni sa ustavnim referendumom i kaže SNS ide bez kandidata za gradonačelnika. Pa dobro. Možda imaju nekih kandidata od ovih koji su već najavili kandidaturu, pa će da ih podrže, na primjer. Franc Bogović, poslanik Evropskog parlamenta, za danas kaže Srbija da ispuni kriterijume bez nadmudrivanja. Treće srebro Srbiji i danas piše o ovoj utakmici, sinoć, finalu Evropskog prvenstva. Evo jedna, kako da kažem, ovo bi mogla da bude jedna stalna rubrika u novinama. Kaže, novogodišnja rasveta na sumnjivim tenderima, posao ponovo za Keep Light, firmu koja inače dobijala te poslove, i kaže, za ukrašavanje Beograda 1,7 miliona evra istoj firmi. Danas nije dobio odgovor na pitanje zašto je bilo potrebno odvojiti više od 17 miliona dinara za reparaciju novogodišnje rasvete kada je velika količina nove nabavljena 2016. Pa je lepo tadašnji premijer, a sadašnji predsednik rekao: Siniša, okiti to, neka šljašti. I ako hoćete da šljašti, to onda mora i da košta. Stingova pustinska ruža oduševila Beograđane. Eto, moram da priznam da ja ipak ne održavam sva obećanja. Tako da sam obećao suprugi da ću da je šaljem, jeli, na ovaj koncert Stinga, ali to nisam učinio, nekako mi se izvuklo. A i ona nije insistirala nešto mnogo. Ostatak vremena ću da posvetim razgovoru sa mojim dragim kolegom. Moj današnji gost je Aleksandar Đondović, urednik Hronike u Kuriru. Dobar dan. Dobar dan, Rale. Aleksandar Đondović, Rale. Da, da. I mene i tebe zovu Rale. Nekad se okrećemo onako, neko zove tebe ili mene, obojica se okrećemo. Znaš tako je. Dobro, Kurir već danima, Hronika je, da kažem, na naslovnoj strani.
Imali ste, dakle, prvo, ajde, serijal Gagije Nikolića, ali o tome smo već malo i govorili ovde. Jeste. A ono što je sad aktuelnije, to je ovaj obrt u istrazi u vezi sa ubistvom Jelene Marjanović. Dakle, čak to ubistvo koje je onako bilo obavijeno velom misterije, na kraju se i rasplet tako nekako dogodio čudno. Recimo, Milomir Marić je u jednoj emisiji najavio da će Zoran da se izlane tamo u reality u koji je ušao. Da. Pa je on, ne znam, da li se izlanuo, ja nisam to gledao, ali uglavnom policija ga je pozvala ili socijalna služba zbog ćerke, kada je izašao, inspektori su došli, uhapsili ga, nađeni su neki novi dokazi, određen mu je pritvor 30 dana. Kako je, jeli, počelo čudno, tako se čudno i raspliće. Pa da, ali to je tek... Kako da kažem, ja mislim da nismo ni blizu raspleta, s obzirom da je uhapšen, rekli ste na početku, rekao si na početku pod sumnjom, tako da pretpostavka nevinosti tu stoji i dalje i stajaće dok bude suđenje, dok ne bude eventualna pravosnažna presuda. On jeste za sada uhapšen, a pojavili se ti novi dokazi koji izgleda da nisu toliko novi, s obzirom da je... Prema informacijama koje smo mi objavili i koje imamo, taj glavni novi dokaz, to blato koje je nađeno i na telu žrtve, ali i na pantalonama njenog muža, i da na osnovu toga je on doveden u vezu sa ubistvom. Da li je moguće da je tek sad da su izdvojeni, da je taj biološki materijal tek sad da je izdvojen, da to nije moglo da se uradi ranije nešto? Pa to je nejasno i dalje. Mislim, to blato jeste uzeto odmah nakon zločina. Sad nije jasno kako tada nije bilo dovoljno dobar dokaz, a godinu i skoro godinu i po dana kasnije jeste. Tu treba da se rade neke analize sada dodatne i veštačenja, da se utvrdi da li je zaista to dokaz, jer u celom tom kanalu gde je nađena ubijena pevačica je blato. Njen muž je učestvovao u potrazi nakon što je nestala. Moguće je da je došao u kontakt sa blatom i tokom te potrage. To je jedna stvar koja treba da se ispita. Da, i to verovatno će jedna od teza da odbrane da bude i to. Tako da meni ovako laički kada posmatram, ne znam šta je tu toliko... To je i dalje, da kažem, zato kažem da je nejasno... Na njenom donjem vešu je kao pronađen DNK. To je trag u početku, koji je takođe očekivan. Da, i ne znam zašto je sada to kao validan dokaz, a onda nije bio. Jer kao to dokazuje da je on nju presvlačio posle. Pa i ne dokazuje, mislim, jer su supružnici i... Naravno, možda je recimo veš bio okačen, je li sušio se na nekom štriku čoveka. Na dosta načina može da dođe tako DNK na njeno telo. Tako da su to sve, pogotovo će tim stvarima da se bavi odbrana, koliko znamo, on je angažao tim od petorice advokata, Zoran Marjanović. Tako da će ti ljudi verovatno ozbiljno da pripremaju tu odbranu, a na tužilaštvu ostaje da dokaže da su ti dokazi zaista dovoljni da on bude osuđen. Sad, da li će tako biti, vidjet ćemo. Sad, naročito je interesantno da se ovde u priču pojavljuje neki novi ljudi, odnosno... Neki biznismen s kojim je navodno ona bila u vezi. Jest, to je nešto što smo mi pustili priču, to je o tome govorio i otac Zorana Marjanovića. Da su oni praktično bili ucenjeni od strane tog biznismena. Kao neki poznati beogradski biznismen sa inicijalima AR. Da, jesi. Sada ja poznajem, odnosno ne poznajem, nego znam za jednog, ali ne znam što bih ga ja sad tu otkrivao ako ga već novine nisu otkrivao. Ne, mi znamo ko je taj na koga se misli, ali naravno ne otkrivamo, s obzirom da čovek za sada nije osumničen, tako da od strane tužilaštva. Kažem, ovu sumnju je izneo otac Zorana Marjanovića, on je rekao da, a to je i do tih saznanja, sličnih saznanja došla i policija, dakle, radi se o tome da je navodno da su oni bili ucenjeni od strane tog biznismena, jer je Jelena Prsmanović bila u tajnoj vezi sa njim i da ga je ucenjivala da se razvede. A pošto on to nije želeo, jer ima troje dece, navodno je on umešan u njeno ubistvo,
govorim navodno, to su sve informacije koje su vrlo... Mislim, to se sad baš onako razvija kao thriller neki, u stvari, tako je i počelo. Da, od početka, jeste. Tako je i počelo baš. I traje i dalje, tako da ja očekujem da tu još bude obrta, raspleta novih, jer je... Ništa ovde nije za sada definitivno. Često ljudi kada govorimo o ovome slučaju ili kada govorimo uopšte u medijima kažu eto koliko su razvlačili pevačicu, kao koliko su oni, koliko su se mediji bavili time. Ja sam objašnjavao to više puta ljudima, pošto sam u to vreme bio i glavni urednik Kurira, ali evo ajde ti iz prve ruke, ti si čovek koji uređuje Hroniku i tada je uređivao Hroniku, čisto objasni nam zašto je to toliko okupiralo pažnju medija i javnosti. Pa, pažnju medija je okupiralo zato što je to izazvalo veliku, da kažem, konkretno za Kurir čitanost. Svaka naslovna strana sa tom tematikom je prodavana u dosta većem procentu. I to kada vidite, dakle, da ljudi traže to, znači ljudi traže to, čitaoci očekuju da vi njima uvek date nešto više. A zašto je to... Danas su sve naslovne strane, nemamo da sve novine. Ja sam razgovarao sa nekim ljudima, pa kao svi gledaju, kaže, eto, to je popularnost tog filmskog žanra, trilera, dakle. A vi ste imali u realnom životu, dakle, nešto što se dešava u blizini vas, a odigrava se bukvalno kao neki strašan triler, razumete? Mislim, možda je ovako banalno govoriti o tome, neko je izgubio tu život, ali to je drama jedne porodice ili više porodica, u stvari... Plus imate taj neki kriminalistički zaplet, pa ste imali čak spekulisanje da tu ima nekih političkih elemenata, ne znam šta, išlo je to na sve strane, onako se pipalo u mraku. Da, i tih spekulacija je bilo da je pevačica bila u vezi s nekim političarem i da je on umešan u to, sad se pojavio taj biznismen. Zato kažem, tu ima dosta nejasnih stvari. Jedino što se možda može reći da je izvesno, a to je da ne stoji samo jedan čovjek iza ubistva. To su svi manje više saglasni. Da li je to Zoran Marjanović koji je sada prvi osumnjičeni ili neko drugi, pa je on imao pomagače, to... Kurir kaže, a Jelena ipak nije ubijena u Borči, to je nešto o čemu se onako malo spekulisalo i ranije da nije. Da, i Kurir je to pisao ranije. Ali kaže, više ljudi ju je otelo, usmrtilo, a potom su je bacili na nasip. Pa da, zato što Jelena Marjanović je nestala. Dakle, ovako je to bilo. To je bio 2. april prošle godine. Navodno je ona tog dana džogirala na tom nasipu u Borči i oteta je. Telo je nađeno sutradan, iako istog dana organizovala masovna potraga na tom kanalu i u okolini Borče, nije ništa nađeno. Da bi tek sutradan leš nađen u toj vodi i u kanalu. Tokom istrage došli do saznanja koja su sada, eto, na neki način obelodanjena, mada je, kažem, mi smo pisali ranije o tome, bilo je dosta osnovnih pretpostavki da ona nije ubijena u Borči, tu gde je nestala, već da je oteta i da je negde odvedena i tamo da je usmrćena, a da je ubica ili više njih, pošto se pretpostavlja, kažem, da je više ljudi umešano u to, da je u toku noći, kada je okončena ta potraga, jer je policija i građani su tražili nju do kasnih večernih sati, u nekom trenutku su se povukli, jer je bilo besmisleno... Dakle, u tom međuvremenu je neko donio... U tom međuvremenu, negdje oko 3 ujutru se pretpostavlja, 2-3 ujutru, da je telo doveženo kolima, ima jedan zemljani put koji vodi do tog kanala. Ali onda se postavlja pitanje da li ona uopšte džogirala tog dana? Sad se i ta činjenica dovodi u sumnju, tako je, da. Sad se sve dovodi u sumnju. Da li se uopšte tako desilo, da li ona uopšte nestala tog dana? Sad se pojavila informacija da je čak jedna devojka, mislim, to je sad meni lično malo teško povratiti, ali mislim, ništa ne treba ubaciti, da je jedna devojka unemljena da tog dana trči na kanalu da bi praktično imitirala Jelenu Marjanović, što onda znači da je... I obezbedila kakav takav alibi. Kakav takav jeste, ali što opet znači ovo što ste vi rekli, da ona tog dana nije ni bila možda na tom nasipu, odnosno da je ranije onda prestao gotovo. Novinar Mladen Mijatović kaže da je Zoran 50 minuta s bratom proveo u kolima. On kaže da je odmah posle zločina Zoran priveden i saslušan, da je pao na poligrafu, ali nije bilo dokaza. Kaže, odmah nakon pritvora otišao je do kuće
i s bratom se 45 do 50 minuta vozio po Borči. To je potpuno nelogično jer je u pritvoru proveo 48 sati umjesto da bude s porodicom, detetom, da spava. Jasno je da su o nečemu razgovarali. Da, to je izjavio kolega Sapinka. To jeste, mislim, možda neobična okolnost da nakon izlaska iz pritvora ne idete odmah kući kod ćerke i tako dalje. Ali ne mora i da bude. Mislim, prosto ne znam sad šta su oni, u čemu su mogli da razgovaraju. Moguće da su nešto usaglašavali. Ali, eto, kao što je on izjavio, tada nije bilo dokaza, sada navodno ima. Manje više su to isti dokazi kako se došlo do toga da su oni sada validni, da onda nisu bili, to tek treba da se vidi. Dobro, dakle, još nekoliko interesantnih tema ovde u Kuriru. Evo, recimo, u subotu je bio protest Dveri i predsjednik opštine Čajetina, mislim, Milana Stamatović ispred zgrade Pink. Oni su tamo imali nekakve zahteve i došlo je do fizičkog napada na dve novinarke. I evo, ja čisto da kažem, mi smo često bili na meti te televizije, najgore, najbesmislenije, nedokazane optužbe, laži su iznosili na naš račun, ali ja stvarno osuđujem napad na svakog novinara, pa makar bio to novinar Kurira, Informera, Danasa, Pinka, ali ono još što se ovde vidi, odnosno u ovoj situaciji, opet imamo neke dvostruke aršine. Naprimjer, kada je napadnuta koleginica Lidija Valtner na polaganju zakletve, Lidija Valtner iz Danasa, na polaganju zakletve predsjednika Vučića i još nekoliko građana i novinara. Fotograf jedan, da. Da. Reagovala su strukovna udruženja, ali taj recimo deo, kako bih rekao, kolega... Državna reakcija, odnosno reakcija državnih organa, policije i tužilaštva. Policije i tužilaštva, a i tih nekih drugih provladinih medija, oni su potpuno to ignorisali. Apsolutno. Dakle, opet se delimo i tu na naše i na njihove. Pa, jeste. Mislim, kao što ste rekli, svaki napad novinara treba da se osudi, bilo koje... Ova kafa nije dekor, inače, da znaš, kafa je prava i jako je dobra. I svi su je pohvalili. E, sad ću da vidim. To je grand kafa, ali tako. Rekli ste da je to za osudu, u svakom slučaju se slažem s tim, svako normalno bi to rekao, ali upada u oči upravo ta, da kažem, reakcija. Prvo što je ovaj napadač uhapšen odmah, ja mislim da mu je određeni pritvor, sad nisam siguran. Svi su reagovali, najviši državni funkcioneri su osudili taj napad, strukovno udruženje i tako dalje. A ovdje smo imali kontrasituaciju, recimo poslanik Srpske napredne stranke, kolega Đukanović, je branio momke koji su nasilno izbacili deo ljudi. On im je odao priznanje, tako je, da. Druga je stvar što ti ljudi nisu uhapšeni, tek kad se pojavile fotografije, pa ova jedan i dalje je uvek uz predsjednika Aleksandra Vučića. Pa bio je na nekim događajima, da, sad ne znam da li je uvek, ali ti ljudi su bili, eto, tek posle 2-3 nedelje kada su se u javnosti pojavile fotografije sa događaja, oni su privedeni na saslušanje, ali pušteni, nikakva prijava nije podneta protiv njih. Ta istraga i dalje traje. Tada nije bilo tih osuda, kao što je sada. Tako da to upada u oči, a ne bi trebalo. Jednostavno treba da se ima isti aršin prema tim događajima. A na ovaj način se stvara polarizacija i to nije dobro. I Boško Obradović, kao jedan od organizatora tog protesta, kaže da osuđuje nasilje i da je ovaj napad insceniran. On kaže... Da, evo, citat njegov, kaže, međutim, Gordana Uzelac, dakle, novinarka Pinka, uopšte nije napadnuta i za to postoji 10 svedoka. Željko Veselinović, koji je sve vreme stajao pored Gordane Uzelac, rekao je sinoć u policiji da ona nije napadnuta. Ispitujemo ko je čovek koji je pravio nerede, a koji se zaleteo i na naše redare, što smo i prijavili policiji, ali ona nije reagovala. Dakle, vidimo selektivnu reakciju, jeli, organa reda, dakle, stvarno, ne znamo, ovo nije privatna država, valjda treba da postupaju isto prema svima po zakonu, a zakon bi trebalo da bude isti prema svima. Ali ovdje izgleda nije.
Tako izgleda. Da, treba uzeti i proveriti tvrdnje Boška Obradovića. Moguće je da, mislim, on se ogradio očigledno tog incidenta. Oni su rekli da se dogodio incident nakon njihovog protesta. A sad, ko govori istinu, vidjet ćemo. Možda ćemo saznati, a možda i nećemo. Pre će biti da nećemo saznati. Da, to je tako, kod nas obično. Da. Evo i analitičar Dragomir Anđelković kaže ne treba ih olako dizati na viši nivo pa optuživati neku stranku, ovo je bio eksces. Dobro, ali sigurno ne ide na ruku onima koji su organizovali ovaj protest. Apsolutno. Tako da ne vidim, onako logika mi nalaže da je to uradio neko sa strane. Ministarka Mihajlović, kaže, uzvratila patrijarhu Srpske pravoslavne crkve. Crkva ne bi trebalo da pritiska Aleksandra Vučića. Nova faza dijaloga o Kosovu, tokom koje će šef države razgovarati sa svim najznačajnijim institucijama i pojedincima, doneće jednu novu politiku, kaže potpredsjednica vlade Mihajlović. Kako komentarišete ovo, pošto ministarka Mihajlović uglavnom uzvraća i koalicionim partnerima, evo sada je uzvratila i patrijarhu. Čak jednom pecnula, recimo, i premijer Anu Brnabić. Pa dobro, za Zoranu Mihajlović važi mišljenje da je ona malo, da kažem, odskače od njenih partijskih kolega i da, eto, govori neke stvari koje većina njih ne govori. Pa evo i ovdje možemo da vidimo da retko ko, mislim, bi se, neću reći usudio, ali eto, upuštao se u takve... Ali jaka politička ličnost, sigurno, harizmatična, dakle, mi smo, opet kažem, mi smo imali nekoliko nekih i sudara s njom, ne znam, oko onog nekog sata, neke torbe, ovo ono, ali vidi se da se ona tu ne povlači, da ima hrabrosti da kaže neke stvari, sviđalo se nama ili ne sviđalo. Apsolutno neku svoju autonomiju i zbog toga je kod jednog dela kolega iz napredne stranke, apsolutno. Da, čak i u svojoj stranci, da, doživljava onako da isprozivaju kolege partijske. Doživljava osude i prozivke i razne komentare. E sad, ja mislim da to njoj ide u prilog sve na kraju, gdje će ići tek, ali vidjet ćemo. A tako su neke bunđije i neki tako buntovnici, inače, u narodu, mi simpatišemo takve ljude, izgleda ono. Pa da, to nam je u autoritet. On se pobunio protiv autoriteta. Imamo uključenje nekog od gledalaca, pa da čujemo šta kažu naši dragi gledalci. Dobar dan, izvolite. Baš mi je drago što sam draga, iz Vrnjačke Dadnje. E, dobar dan, gospođo. Ovo vam se ime da mi spominjete, jer ću biti uhapšan. Ovako, ja sam morala da se javim za komentar. Recite. Volim se vama da komentarišem. Ovako, nije lepo nikoga izložiti nasilju. Apsolutno sam protiv toga. Pogotovo što sam ga ja doživjela ovdje u Banju. Od strane Vučićeve policije. Ali, ono juče je po meni lično izrežirano. Kao onaj voz sa ikonama i ne znam šta sve. E, to je neko dobro što vi rekao i drugi sredio. Ko će od toga imati štete više ili manje, to više nije važno. I tolika pompa i tolika galama, a nije bilo galame kad su hapsili 14.000 ljudi dnevno i zatvarali. Nije bilo galame kad su davili kesama u stanicama milicije. Nije bilo nikakvih, a ovo se diglo na nivo katastrofe. Ja sam lično za sebe. Sudu se obratila, policiji. Pisala prijave, tražila onog advokata što je bio kod vas gost. Njemu ću tek da se osvete. Znači, jer nije uopšte profesionalno, on samo luta od televizije do televizije. I nigde pravdu nisam našla. Čak donela sam i lekarsko uverenje. A zašto? Šta je bio razlog? Zašto je vas policija napala? Zato što je naručila snajka od šefa policije koji je šef za cijel ovaj okol. I to je moralo biti ispunjeno. Tako da i to je malo bilo. Pa su doveli navodno policajca koji je bio u toj ekipi, a to uopšte nije bio policajac. Nema veze sa tim danom kad je to rađeno. I plus još kazna 500 evra. Laž
našli svedok koga je ona zvala iz Smedereva, ali meni u rešenju napisali da moram da je platim put. I koliko morate da je platite? Platila sam je. A koliko? Pa ne znam, negde samo oko 2000 i nešto. Dobro ste prošli. Ali više gospođe koja je zvala da svedoči lažno za nju nije stala da, e pa su se razišli, sad više nisu prijatelji zbog toga. Dobro, dobro, hvala vam gospođo, hvala što nas pratite i gledate. Jeste li dobili knjigu? Nije. Otišla. Ništa. Čućemo to neki sledeći put. Dakle, evo već deseti deo ispovesti Dragana Nikolića. Da, zaista Gagija. Je tako, da. I ono što se tiče bar ovog ubistva Željka Ražnatovića Arkana, priprema dana ubistva, onog bega posle, bilo je tu nekih detalja koji se stvarno nisu pojavljivali u medijima. I to bilo je prvi dosta put. Detalja, da. Otkud sad to da on reši da progovori, da ovo u nastavcima mi sada dajemo, on rasvetljava neka događanja tu u podzemlju, inače 90-ih godina. Da, pa ovo je zaista, moram da kažem, kako je pišao, je super ekskluzivno, jer nikada se nije dogodilo u srpskoj štampi da ovako jedno svedočenje, ubistvo Željka Ražnatovića Arkana je najveće od svih ubistva u tom smislu, da kažem, koja su se dogodila kod nas u obračunu mafije, i sada mi imamo nekoga koja je direktno učestvovao u tome da priča o najsitnijim pojedinostima, o tom zločinu, onome što je prethodilo, kako se sve desilo, šta se je događalo nakon toga, onda zatim nekim oko događajima iz tog perioda. Tu moram da istaknem koleginicu Jelenu Spasić, koja je autor ovog serijala. Ona je... I autor mnogih ekskluzivnih priča u Kuriru, inače. Tako je. Zaista je uradila jedan spektakularan serijal koji još nije gotov. Odnosno, ovaj sa Draganom Nikolićem Gagijem se privodi kraju, ali pripremamo još neka, da kažem, iznenađenja, odlične priče, takođe ekskluzivno, ali to ćete sačekati dakle, malo da... Dakle, isto je oblast hronika, je da, li? Da, nešto da. Slično ovome, isto neka saznanja koja do sada nisu mogla hronika da se pročinjeni. Hronika se uvek čitala, baš sam nešto... Uvek, da, evo sad u posljednje vreme ponovo je skok zabeležen, baš zahvaljujući ovom serijalu, našeg lista, prodaje, tako da ljudima se to dopada, to su pogotovo što su to stvari koje... Razne stvari su se pojavile u raznim medijima, ali ove stvari, koje informacije koje ste mogli da u Kuriru pročitate, toga nije bilo nigde. Evo, juče u glavnom gradu Srbije održana parada ponosa bez incidenata. Od kako je počelo to negde 2014. Nakon dolaska ove vlasti, ali Aleksandra Vučića, tu više nema problema, nema kordona policije, nema razbijenog grada. Neki analitičari kažu, evo sad vidite ko je kontrolisao te huliganske grupe. Možda se promenila svest kod građana. Pa ja nešto možda čisto sumnjam za dve godine da svest može da se promeni, ali da. Ali dobro, Bože moj. Ali evo, juče su i neki članovi vlade iz redova LGBT populacije, LGBT orijentacije su posetili ovu paradu. Da, pa bila je premijerka, tako, koja je juče bila i u Istanbulu na finalu košarke, nije nam donela sreće, nažalost. Pa dobro, dolazili su i ranije, bio je i gradonačelnik Beograda. Bio je gradonačelnik Beograda, bio je Bane Ružić, bio je ministar Zoran Đorđević. Eto, ja sam ih stavio sve u isti koš, a možda ljudi, mada to nema veze više danas, ko voli devojčice, ko voli dečake, nećemo da diskriminišemo. Apsolutno, proti svake diskriminacije. Dobro, dakle, glavne zvezde su bile premijerka i Karleuša. Pa dobro, da, Jelena Karleuša je, ja mislim, uvijek na toj paradi. Ja, Dejan Nestorović se slika. Dejan je isto bio tu kod mene u emisiji. A Dejan slika iz Novog Sada. Da, slika se sa Anom Brnabić. Ko je tu još bio? Da, Čeda Jovanović, redovan gost. On je gost, on je tamo domaći, on je supruga, on je sa suprugom bio da podrži, taj skup. Reci mi, jesi ti nekad išao na neku od ovih parada ponosa? Pa nisam bio nijedno. Mislim, nemam ništa
specijalno protiv. Pa da, ali možda da se ne dešava vikendom, pa nekako s posla kao da se pobjegne, jeli, kao, e, idem ja na paradu, zašto? Pa zato što volim, jeli. Ja mislim da najviše ljudima smete što je grad pod blokadom, da čak nemaju ništa protiv. Pogotovo vikendom, pazi da ti kažem, ja bre vikendom, bre, hoću sa detetom da idem negde da se zezamo, neću, bre. Tako da mislim da ta blokada, inače, grad... Ja sam bio jednom, dakle, interesovalo me, otišao sam, imam dosta prijatelja koji podržavaju ili koji su borci za ljudska prava, koji su u toj LGBT populaciji, i radio sam tad, sad ne znam više za koga, da li za Novi magazin, pa nešto da se zabeleži odatle. I ono što sam ja video i što viđam iz godine u godinu, ali to je valjda i normalno, da tu više ima ovih heteroseksualnih ljudi koji dođu da podrže. A u stvari, ajde, neću biti zlonameran, to je moj neki utisak, mislim da je uz to da podrže, da im je veći motiv u stvari da budu viđeni, da budu snimljeni. Da, jer je to sad... Da su oni tu, da je to sada... Moderno u tom momentu, da. Meni je drago da ljudi bez problema mogu da prođu kroz grad. To je najvažnije. Niko zbog svoje orijentacije ne zaslužuje da bude šikaniran, ali mislim da to nije... najveći problem u Srbiji. Mislim da je mnogo veći problem siromaštvo, diskriminacija nekih drugih grupa, kao što su recimo Romi i tako dalje i tako dalje. Pa kad bismo jedno imali paradu recimo gladnih, obespravljenih i poniženih, mislim da bi to bio haos. Ne bi stali svi ti ljudi. Da, mislim da bi to bila jedna parada, da bi se jedno desilo i više. Ćao. Mislim da imamo još nekoga na liniji. Dobar dan, izvolite. Evo, Vlada, snimate, si iznervirao. Pozdravljam gosta i Ratka. Za jučerašnju paradu ja sam kao penzioner pošao na Kalemegdan. Nisam mogao da prođem. Bilo je 5 obruča policijskih. Bila je čitava armija. Čitava armija policije bila je u prvom obruču, da bi u drugom obruču bilo nešto manje, u trećem još nešto manje. Tako da mene interesuje koliko će koštati ovaj gladni narod srpski. Da, slušamo vas. Jeste još tu? Izgleda ode čovjek. Ne znam koliko će koštati što se tiče angažovanja policije. Ja ne znam, sad ti to možda bolje znaš, da li oni imaju neke dnevnice još, ali to je... Bože moj, to im je posao, a što se tiče organizacije, verovatno oni neka sredstva dobijaju kao donacije, jeli. Ne znam, stvarno nisam se uključivao nešto u to, trošak je, ali mislim da to nije... I šta sam video jednom, i to sam rekao ovde, i Boris Milićević iz Gay Straight Alliance je bio jedan od mojih prvih gostiju kada sam počeo da radim ovu emisiju, razgovarali smo o tome, rekao sam mu da je meni ideal, recimo, da... ta parada da se održi uz najviše 50 policajaca, a sa druge strane mogu da stoje oni ljudi sa ikonama i da ih upozoravaju da će da odu, jeli, u pakao jednog dana. Ovo, ono, jer čini mi se baš u Kuriru da je jedna naša koleginica u Americi bila, da je napravila reportažu o tako nekoj sličnoj paradi gde su ovi neki vernici, strane, verski da. Fanatici stajali sa strane da. I na kraju, pošto oni nisu imali hranu, a ovi LGBT populacija, skupina je imala hranu, oni su na kraju, ono što im je ostalo, dakle, pljeskavice, hot dogovi i to, oni su im poneli, poslužili ih i ovi su normalno upozorili ih da ne ode u pakao, ali su uzeli hranu i jeli su. Dakle, to je jedan normalan odnos i kada se to tako bude dešavalo... Ali nećemo mi to još vidjeti. Pa, ko zna, evo... Do pre dve godine, do pre dve, tri godine Beograd je bio polupan, to je opasno stanje, vanredno stanje. Evo imamo opet nekoga. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Evo ja da prokomentarišem. U Beogradu paralelne stvari, jedna strana, ta LGBT populacija, bruka Srbiju. Tako da se košarkaši protiv te velike negativne energije nisu mogli izboriti. Momcima svaka čast i celom stručnom štabu. A ove neke živa, stid i sramota.
A mislite da zbog toga, košarkaši nisu uspeli zlato? Da, zato što ova negativna energija jača. Aha. Da, ovo je negativna energija jača. Znate, gospođo, da sam primetio to, verujte mi da ste u pravu, ja jutros za malo sam zakasnio na posao, jedva sam se probudio. Pa ne, nisu ni ulice još stigle da se operu, niti šta od te velike negativne energije, naravno. I te bruke i sramote. Ko njima danas brani da šetuju? Ko koga tu poznaje, ko je ko? Koga tu uopšte briga? Koga? I žao mi je za košarkaše. Naravno, ali dobro, gospođo, ipak srebro je veliki uspeh, ali je moglo biti i zlato, ali ne može u Srbiji od negativne energije ništa da dođe na svoje mesto. Hvala, veliki pozdrav. Hvala vama što ste se javili, prijatno. E, evo imamo dakle i intervju sa Davidom McAllisterom, izvestiocem Evropskog parlamenta, koji kaže da ulazak Srbije u Evropsku uniju zavisi od dobrih odnosa s Kosovom, što, je li, već znamo. Koleginica Sanja Đurić razgovarala, kaže, proces bi trebalo postepeno da vodi ka normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, s tim da obe zemlje budu u mogućnosti da ostvaruju svoja prava i ispune svoje odgovornosti. I oni već tako i govore, obe zemlje, znači to je ništa čudno, nije jednostavno. I pomalo smo ono licemerni, kao nama je McAllister uvek drag gost i mi sarađujemo i sa Nemcima, i sa ovim, i sa onim koji su priznali kosovsku nezavisnost i gurali ih, a sa druge strane, na koga možemo, mi se tu nešto, što kaže, ajde, narodni onaj izraz, kurobecamo. Apsolutno, da. Pa Makedonija je najteži primjer. Ali to je tako smešno bilo, kaže, zato što će, kaže, oni će da priznaju članstvo Kosova u UNESCO. A nisu protestovali, nisu povlačili ambasadu kada je vlada Grujevskog priznala nezavisnost Kosova. Tako je. Dakle, ljudi, ajde da vidimo dokle smo stigli, ako smo nešto loše radili, da ne porušimo sve pozitivno što je do sad urađeno, da vidimo gde smo stigli da ti ljudi dole normalno mogu da žive. Na kraju krajeva, ti ljudi dole, taj Haradinaj, zločinac, jeste to sve tako, ali šta bi bilo bolje? Da učestvuju u institucijama i da imaju neki uticaj na neke odluke, bar neki minorni uticaj, ili da uopšte ne učestvuju u institucijama, da se ne pitaju ništa. To je neka večita dilema. Pa mislim da je ipak bolje da učestvuju, ali onda se postavlja pitanje što ste onda sve vreme vodili kampanju, tako negativnu kampanju prema Haradinaju i nosiocima vlasti dole na Kosovu. A onda pa i setimo se one Francuske, ono, takav smo. Ali to nisu pravili Srbi dole, to je vlada ovde napravila. Da, to je nejasno što kratkoročno, zbog nekih političkih poena, to nismo mi, to smo radili mi zbog unutrašnje politike ovde. Apsolutno, ali nijedan drugi razlog ne postoji i zato je to potpuno pogrešan pristup koji na kraju i dalje izaziva ovaj podel kod nas. Mnogi ljudi su protiv ulaska Srpske liste dole u vlast na Kosovu, smatraju to izdajničkim potezom. Tako da, dobar vetar u leđa tim idejama je upravo vlast dala kroz zapaljive izjave prema Haradinaju, Vučića, Dačića, Stefanovića, svih njih. Ako bi se Haradinaj pojavio negde, ne znam, na teritoriji Srbije ili ako bi se susreli, on bi morao da bude uhapšen, jer mi za njim valjda imamo neku poternicu. Tako je, da. A šta ćemo sada kada, recimo, naša premijerka bude trebalo da pregovara sa njim, da vodi dijalog sa njim? Šta? Pa će da povede sa sobom Nešu Stefanovića, ministra policije, da mu ovaj stavi lisice? Pa to je taj pristup koji je potpuno konfuzan i po meni pogrešan. Nadam se da će se to sad malo smiriti, pre svega zbog tih ljudi, da oni trpe najviše posledice zbog takvih istupa naših političara, niko drugi, zar ne? Naravno, mi ovde možemo da zatresemo, ali će da se zapali dole. Dole, tako je, da to moramo da pazimo šta pričamo, da ne bi te ljudi ugrozili, a sigurno ih ugrožavamo s takvim izgledom. Naravno, a pogotovo ljudi koji žive dole u enklavama, ajde, onaj sever Kosova, to je praktično, ajde, kao u Srbiji, Dinar je tamo u... Manje više, da. Ali što se tiče enklava, to je jedna velika sramota da ljudi, bilo ko, da li su to Albanci, da li su to Srbi, da u Evropi u 21. veku jedan narod živi u getoima. Pa ja ne znam stvarno. Kao rezervat, da.
Znaš kako, nemam često priliku da sa nekim razgovaram ovde o ovim srednjim stranama Stars, pošto mi uglavnom dolaze, da, dolaze mi tako neki namršteni, ozbiljni ljudi. Ne znam ja da li sam pravi za to. Da, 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 a malo se mi veseli recimo od Stojana Drčelića, koji javljali su se ljudi da ga pohvale na njegove analize, ali on ne dira ga u estradu i to ne zna. Da, on je izrazito anti-estradan tip. Da. A, evo kaže, Gocin bivši se spasao pakla poroka. A Goc je držan, muž. Da, kaže, alkohol je bio lek za moj propali život. Pa nek, dobro. Ako se spasao, neka mu je srećna. Ajde. Pročitat ću ovaj tekst da vidim kako je on to uradio. Da, možda bude poučno. Možda nešto naučimo, da. Imamo još nekoga na liniji. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, ja sam iz Železnika Sloba, pa bih vas nešto pitao ovako. Da li ste vi pročitali knjigu Uspon i pad Trećeg Rajha? A što pitate to? Evo, sad ću da vas pitam ovako. Sve je to deja vu. Ono što se nama dešava sada, to je sve tako fino odrađeno. Znači, propaganda, kontrola, sve što treba da bude namešteno je u pravom momentu. Kako zaista treba da bude plasirano i to se nama već godinama dešava. Dobro, preporuka prihvaćena, stvarno, evo, baš sam se pitao, sad sam... Ja vam to najozbiljnije kažem. Ne, pročitat ću, zato što mi je interesantan sam naslov. Pazite dobro. Čim pročitam Veliki rat od Gatalice, pošto sam to upravo sinoć počeo da čitam. Ne, ali slušajte, molim vas, imali smo i kristalnu noć, imali smo sve živo ovde što se izdešavalo. I čekamo sad šta će da se desi. Nemojte o raspletu samo, mogu svašta da pomisle ljudi koji gledaju ovo. Hvala vam u svakom slučaju što ste se javili. Dobro, evo vidiš, ovo mi sad zanimljivo, ja ovu devojku pratim na Instagramu, uopšte nisam znao ko je ona, nego onako ima neke interesantne objave, kaže, optužena za šverc kokaina u vagini, ušla u parove, u zatvor se više ne vraćam. Nina Prlja provela nedelju dana u centralnom zatvoru jer je osumnjičena da je prenosila drogu u Dubaji. Vidi čoveče. Interesant. Da. Da. A ja ove što ih pratim na ovim društvenim mrežama, ja to kod da su mi drugari, razumeš? Sad se baš rekao dobra devojka i to... Da, kao i što druga u novinama, da. To su te društvene mreže. Pa imamo još nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Pozdravljam gošta i gospodina Femića kao voditelja. Hvala. Postavio bi jedno pitanje u vezi parade srama. Jedno pitanje konkretno, ako možete da mi odgovorite. Ajte. Ko njima brani da oni se ponašaju tako kako se ponašaju? Ali zašto je potrebno da se defiluje kroz grad? Kakve to veze ima, kakvog opredeljenja, ali po čemu oni, šta naturaju ljudima da se pokažu ko su oni? Njima niko ne brani da se oni opredele kako hoće. Evo, mogu ja da vam kažem, gospodine. Da. Mada nisam osetio takvu vrstu muške ljubavi, ali pokušat ću nekako da to... Evo, leto sam bio na letovanju sa porodicom i kad krenemo na plažu, mene... Supruga i klinci natovare me onim igračkama i imam bazenčić jedan ovako za klinku koji se naduva i u raznim je bojama, i u baš duginim bojama. Ja to nisam ni primetio. Idem onako kao idiot natovaren, škripe, papuče, klatim se ko slon u staklarskoj radnji onako i zvižde mi neki momci tamo dobacuju i kaže pederu. I što bi oni trpeli isto tako da im neko dobacuje i nešto. Zamislite neko u takvim patikama izađe i on možda i dobije batine. I oni hoće jednostavno valjda svoj problem da istaknu tako, pa možda kroz koju godinu to bude toliko normalno da više neće biti potrebe za takvim paradama. Jesam li odgovorio? Pa jeste, ali me interesuje, vi mislite pojedinačno što bi im dobacili. Pa oni će im predobacivati kad su u grupi i još zaštićeni od policije. Ali
ko sad mora da zna da je on peder ili da nije? Znate, o čom se radi? Pustite ga, neka ide kako hoće, nikoga ne pita koje je njegovo opredeljenje, nego hoće da se istaknu, da se to legalizuje njihovo, da se oni na sve moguće načine pokažu ko su oni u opredeljenju seksualnom. Hvala lepo. Hvala vama gospodine. Eto, pa dobro, možda samo pokušavaju nešto, jel? Možda. Ima onaj vic, kaže, dođu dva momka kod... A nije, sad sam se... Prebacio sam se, nije to, otkrio sam već poentu, to treba na kraju da kažem, nisam dobar u pričanju viceva. E, ovo je interesantna tema. Kaže, kakav blam? Lider Srpske radikalne stranke spao na reality grane. I kaže Sanda Rašković-Ivić, Šešelj je običan klovn. Izgubio kompas. Sanda Rašković-Ivić šokirana gostovanjem kolege u zadruzi koji je komunicirao sa drvetom. Pa nisam gledao to sa drvetom, ali... Nisam ni ja, čoveče. To mu nije prvi put Šešelj da je u realitiju, mislim, to sam mislio, tako da... A šta, ulazio je već? Pa jeste, u parove je bio jednom, u parovima je bio... neko gostovanje imao, a sada u... A bio je i u Haškom tribunalu. A taj reality je malo duže, da. Ta prenošenja njegova su bila baš kao reality. Baš ću da pozovem gospodina Šešelja ovde, ali uz uslov da ponovi, može čak i meni da kaže, ono što je rekao tužilaštvu Haškog tribunala. A samo to da izgovori u programu. To svi znamo, da. Dakle, kaže Sanda Rašković-Ivić, nijedna stranka ne može biti ozbiljna ako za šefa ima jednog najobičnijeg klovna. E, vidite, evo kako je Šešelj razgovarao sa drvetom, ovo moram da vam pročitam. Kaže, dobroveče balvane, kad bih bio mudar, onda bismo mi bili dva balvana mudrosti ovde. Kad završite sa zadrugom, da uselim sedište SRS. Neće Željko da plati 1,5 milion u gotovom, pa onda možemo takvu pogodbu da napravimo. Baš bi ovde odgovaralo sedište, rekao je Šešelj drvetu mudrosti. I tako dalje, i tako dalje. Šta je gospodin Šešelj razgovarao sa drvetom, možete da pročitate u današnjem Kuriru. Dobro, imamo ovde i sportske strane. Sport je verovatno, pa nema šta da govorimo, posvetio najveći prostor ovom finalu, sinoć, i šta kaže Kurir na to. Dakle, mi ne mračimo ovde, nije nama kriva tu neka negativna energija. Kažemo, Srbijo, raduj se, košarkaši danas donose medalju iz Istanbula, heroji nacije, što stvarno jesu, ajde bre ljudi, pa evropsko prvenstvo, bronza, ova, bez dileme, da. Ne bronza, kako se zove ono sivkasto, jeste, srebro koje sija kao zlato. Ali stvarno jeste tako. Četa Aleksandra Đorđevića avionom vlade Republike Srbije vratit će se u Beograd gde će im biti priređeno slavlje s navijačima ispred gradske skupštine. E, vidi ovo. Kaže, avionom vlade Republike Srbije. Stalno bogoradeju kako taj avion ne valja ništa, kako ne smeju da se voze, jeli, zvaničnici da se ne bi nešto desilo, a zato će da uvale ceo tim košarkaški u avion koji, ne znam, nešto trokira. Pa dajte ljudi, je li to dobar ili nije dobar avion. Sredite to prvo, pa ih onda pošaljite. Dobro. To je, recimo, fino. Šta je za tebe, recimo, od svih ovih događaja koje smo pomenuli, koji su se dešavali tako preko vikenda, šta je na tebe ostavilo najjači utisak? Dakle, ovo nije utisak nedelje, nego utisak vikenda. Vikenda, pa ne, košarka ipak. Mislim, bez obzira što je sinoć na isteku vikenda, ali košarka apsolutno. Mislim da je sinoć cijela zemlja gledala, ulice su, evo u Beogradu bili su baš i na našem portalu snimci kako su prazne bile ulice, ona standardna priča, kafići puni i kuće, svako je imao gosta ili je bio u gostima ili većina nas za vreme utakmice, tako da mi je to utisak. Mislim, to je najpozitivnije, ovo ostalo sad ne pamtim, neću pamtiti. A moram samo da te pitam, pošto je ova gospođa rekla za tu negativnu energiju juče od ove gej parade, jesi ti osetio nešto, neko strujanje negativne energije?
Pa bi bilo nekog strujanja, da. Sad nisam tačno... Pa onaj veter, ono nevreme i to... I to nevreme lauđa, ono je mora da je zbog toga bilo. Moguće da je to nešto povezano. Jednom je neko isto, neko od crkvenih velikodostojnika rekao za one poplave. Da su kazna od Boga. Da je to kazna od Boga zbog... Ali ne znam. Nismo imali sreće sinoć tako da... Ja pre mislim da bi neka nevremena trebalo da se dese posle nekih partijskih skupova, nekih stranačkih skupova i tako, neke zakletve gde prebiju novinare, izguraju onako. I onda, Bože, kazna, da, pa da, ovo ne bi trebalo da ima apsolutno. Brate, ljudi se kao nešto vole, nama sad neobično to kako oni mogu da se vole, ali... Oni kažu da se vole, šta da radimo mi. Toga je bilo od nastavka čoveka, tako da ne znam, eto. Jeste, da. To je rasprava koja traje, eto, koliko hiljada godina. U Rimu, staroj Grčkoj bilo. Pa od kad su ljudi stvoreni, tako da. Dobro, dakle, mi smo se primakli kraju ove emisije. Tebi hvala stvarno na ovom gostovanju. Nema na čemu. Želim ti uspeh u poslu. Hvala. Danas ćeš ti verovatno odmah da šljakaš i da gurate u druge ekskluzive. Da, danas nastavljamo sa pričom iz Goruče. Ja ću da nastavim ovde, da branim naše boje u ovom studiju, studiju televizije Istine, naša televizija Balkan. Sada idemo da pogledamo vesti.